Pa iskreno nije me sramota, zato što ovde svi mi komentarišemo dosta puta o tome. Ne mislim da bilo što ružno kažem. Seks za mene nije ništa sramota. To je nešto što je totalno normalno da se dešava među dvoje ljudi koji se vole. Ja ne pričam ništa sad nešto vulgarno, niti opisujem, niti sad nešto to kao mnogo... Juče si imala jako zanimljivu izjavu Milanu Miloševiću, si rekla, ako hoćeš mogu da te podsjetim. Meni, imaš ti vi dokaze za to? Šta sam rekla? Reci slobodno, šta sam rekla? Ispraznim se pa budem kao nova. Izvinjavam se, samo citiram tvoje reči. A, da, pa mogu, pa to je istina, nema šta, ja to ne krijem. To je normalno, ja imam želju da vodim nivo sa svojim dečkom, to je nešto što mene čini srećnom ovde. Mislim da to je jedna stvar koja me čini srećnom. Čekaj, da ti čini srećnom? Pa jedino me to ovde, mislim, čini srećnom, to kada se dođe do... Pošto se to redko kad dešava, to moram da kažem. Znači dešava? I to ja veliki... Pa dešava se, ali redko kad... I kad se desi, meni je to ono, kao da sam se rodila, kao da sam se opet rodila. Tako da, ne pored, rekla sam, priznam, nema što, meni ništa, to baš ništa nije ružno. Izvini, morat ću kratko, stanem u Lujinu odbranu, samo...